Danas su nas po treći put okupili iste stvari. Bol, ljubav, prema Đoletu i potreba za istinom i pravdom. Ono što mi tražimo je istina. I danas, kao i prethodnog puta, dajem sebi za pravo da u ime svih prisutnih pozovem i prezovem nadležne da ne zataškavaju ovaj slučaj kao niz prethodnih iznošenjem lažnih informacija u javnosti. Da ne kače nevinim i mrtvim ljudima koje kakve reputacije samo da bi opravdali bahatost svojih plaćenih ubica. U saopštenju MUP-a, posle duže potere za vozilo koje je prošlo na crveno, a zatim se udaljilo preko kružnog toka i pritom se nije zaustavljalo na jednom semaforu. Policajci su prinudno zaustavili vozilo, naredili vozaču i vozaču da izađu. Posle upozorenja njihovog odbijanja, da napuste vozilo, policajac je iz bezbednostnih razloga uperio u Zarića službeni pištolj. Pri izlasku iz vozila Đorđe Zarić je vratima zakačio policajcu ruku, prilikom čega je došlo do pucanja službenog pištolja. Mislite li vi odgovorni za ovakvo saopštenje slično ovome, da mi zaista verujemo u sve vaše zvanične verzije? Gospodo, ovdje istina nema za tragovi. Pa ovakav scenarij ne bi smislio ni Steven Spielberg. Bar da nam se razvija filmska industrija kada je policija pukla. Znali smo da treba da se čuvamo kriminalaca. Ono što nismo znali, pa sada znamo, da su od njih opasniji ovi koji treba da nas štite. Da li je svako od nas potencijalni glineni golub? Je li ruski rulet postao manje opasan od izlaska na ulicu? Kolika prava ima neko ko je skriven iza pištolja i službene značke da oduzima živote? Izgubljen je nevin, mlači. Koliko ih je bilo pre, a koliko će ih biti u budućem? Čiju će još majku i porodicu bahato i nasilničko ponašanje interventne milicije uliti u crnu? Ono što želimo da poručimo ovim protestom čelnicima je da bi konačno bilo vreme da povedu računa koga zapošljavaju. Da pri zapošljavanju proveravaju njihovo psihičko stanje, a kasnije i tokom službe. Kasnije, gospodo, slati sada Miljana Rajčevića kod psihologa. Sve ako vam nije cilj da dokažete da nije bio uračunljiv i time ga osloboditi krivice. Ako je tako, ko je onda odgovoran za ovaj zločin? Ovo treba da bude poslednja opomena, veliko upozorenje onima koji su dozvolili da se ovako nešto dogodi. I ponovo ću vam postaviti pitanje. Ko je bilo kad, bilo gde prošao na crveno?